Kuki, čestitam, ovo se očekivalo, ovo je još jedno u nizu titola. Ja bih rekao da ima neko svoje lepo mesto. Hvala na čestitkama, ovo mi puno znači i drago mi je što evo, neki niz godina dobijem ovo priznanje. Ovo je veliki podstreh i drago mi je što imam priznanje svog rada da moj rad nije uzaludan. Naravno, to će da mi znači za neke buduće izazove koje me očekuju. A to su Evropsko prvenstvo za mlađe, pa posle vidjet ćemo kako se od dvije godine. Svi su počeli iz ove škole ili iz škola sportova? Pa, svi šampioni? Pa da, nažalost, u moje vreme nije bilo toga. Morali smo mi da jurimo gde ćemo i šta ćemo treniramo, ali ovdje ovo je prava stvar, deca imaju izbor, evo, 55 programa, to je stvarno sjajna opšta ideja i nadam se će to traje još puno godina jer to je nešto što ne može da škodi nikom. Još jedno pitanje, sad sam rekao tih, ti i Tihan ste osvojili sve što je lokalno od priznanja. Bili i Piroćanac i Piroćanka godine, osvojili sve moguće, svog moguća priznanja naša ovde. Šta da ti poželim? Da ti sad poželim republička priznanja, u smislu sportiste godine, najboljeg karatiste i tako dalje. U tom smislu, pred tobom je bogata karijera i ja se nadam da će i toga biti. Neka budem prvi koji ti je to poželio. Pa ovako, mislim, kažu da je najteže da budete priznati u svom kraju, tako da je meni ovo ogromna čast. Naravno, bilo bi super da dođu tu neka državna priznanja, ali iskreno meni ta priznanja znače puno, ali nisu mi cilj. Cilj mi je da ostvarujem rezultate što bolje, da budem bolji u sportu. A priznanja, ako bude, ljudi koji će to da prepozni, naravno su dobrodašli. Tvoj sportski cilj u 2015. Prvak Evrope u Cirihu za mlađe. Dobro, spremaš se za to već. Da. I ono drugo što sam rekao i Tihi, paralelno trčite još jednu životnu trku, a to je odlični ste studenti. Dobro, sad malo teže ova godina, ali mislim da ću izgurati, tako da naravno, to se ne zapostavlja. Uroše, čestitam na svemu, ponosni smo mi Piroćanci na tebi i Tihu, na svemu u prošloj godini i naravno očekujemo još bolje rezultate u naravno. Hvala puno, hvala. Srećno. Hvala.